Prvobitni čekić služio je čoveku kao oruđe i kao oružje. Oružje za odbranu i za napad. U isto služilo mu je za čaprljanje u zemlji, za vađenje korenja koje su mu služile za hranu i tako dalje. Tek u feudalizmu rodio se pravi čekić, gvozdeni čekić, koji ne treba nikada zaboravimo. Nemamo nijedne alatke u poljoprivredi i u zanatstvu da nije čekićem iskovana. Baš Karlo Marks je u svom Kapitalu rekao da je čekić alatka, da je sredstvo za proizvodnju koja se treba staviti pod strogom kontrolom državne uprave. Znači sa čekićem se mnogo zaradilo u to vreme. Ali kako je industrija potiskivala, čekić je izgubio svoju vrednost, više se ne kove motike koje nam treba za kopanje i tako dalje. U znak sećanja da ne bi zaboravili, ja sam napravio čekić koji svira. U držaljici čekića naštimovana je frula. Ispod streje srp se smejali će da se rubi, ček dok sunce proprigreje i spašite ti zubi. Nekada odavno srpom se žnjelo, bez srpa nije bilo hleba. Danas su kombajni potisli, srp izgubio svoju vrednost. Kako ga ne bi zaboravili, ja sam napravio srp koji svira, eto. Rekli smo da je čekićem i srp napravljen iz sekirica. Nekada odavno sekirica je služila za kresanje lisnika kojim smo hranili ovce. Danas su ovce izgubile svoju vrednost, danas fabrika pravi i vunene štofove i sekirica je izgubila sasvim svoju vrednost, ali u znak sećanja za njome sam napravio sekiricu koja svira. Evo da vam osviram. Ovaj štap predstavlja trgovce, piljare, tojegare, takozvane koji idu od pijace do pijace. 100 dinara uzme od onoga koji prodaje kravu, 100 dinara uzme od onoga koji kupuje kravu. Ti će trgovci da ne stanu kao sve što ostalo. Ti će trgovci da izgube svoju vrednost, stoka će se otkupljivati po selima. U znak sećanja na te trgovce, tojegare, piljare, ja sam napravio štap koji svira. U svakom gradu postoji gradska čistoća. Stotine gradskih čistača izložili su svoja pluća nezdravom smradu, rđavom zadahu, o njima se nigde ne govori. Ja sam naštimovao frulu u metli i sada pozdravljamo sve gradske čistače. Ovo je ovčarska tojaga. Nekada odavno, kada je bila ovca od životnog značaja, na čoveku je bilo od glave do pete sve od ovčije vune, dok danas fabrike rade i drvene štofove, ovca je izgubila svoju vrednost, ali u znak sećanja na pastire koje su bili, ja sam naštimovao u tojazi frulu i na njoj orezao ceo život jednog pastira i jedno ćemo da osviramo svim pastirima koji postoje.
Svaki pojedinac znade šta alatke rade, svako ume šta da nosi, Srb je zgodan da se kosi. A kad predmet dobije i dodatnu radnju, on iz baze odskoči u kulturnu nadgradnju.